Ovako mi izgledaš kao Hrist, razapet na krstu. Dragi moji, ako želite da očistite Srbiju, očistite prvo sebe, a onda pravimo Srbiju da ćemo očistiti. Pa misli da Srbiju možda se očisti nešto mnogo prljavo. Nešto će da se, nešto će se očistiti, ali džubret uvek mora da ostane. Ali ima ga da ostane. Opa, uživanje, bratko. Ti baš imaš pogled na Dunav i kupaš se u kadiji. Kao u bazenu na moru, ono. O, dete. Ko ne ima para, kupa se u moru, ako ne, uči u moru. O, za tebe je normalno. Nalaziš. Nije ni za mene normalno, ja se trudim da budem... Normalno. Da nemam stres, da budem normalan, da se radujem nekim drugim stvarima. Da se radujem pauku, što mi napravim mrežu, kaj ne mogu da uđu komarci. E? Znači, da se radite, da se ljuti, a može i da se ne ljuti, može da se smeje, a može da plače. Čovjek popije i umre od smeha. Umre od smeha? Da, a neki čovjek popije lepo vina i hoće da se kuće. Jesu, da, kako ne? Tvoj izbor, sve je tvoj izbor. Znači, dragi prijatelji, ovo je kućica, to je kuća gdje živi moj prijatelj Tele, Pečko i animatori. U crno. Služi u crno, evo dakle se iznosi od nekog ljudja. Ovo je moja dimenzija ili tvoja dimenzija? U široj sto dimenzija.